O ovoj temi razgovaram sa Bojanom Selaković iz Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji. Dobar dan i hvala vam što ste se uključili u naš program. Dobar dan, hvala puno na pozivu. I odmah da vas pitam, kako vi vidite razliku između pregovaračkog okvira i reformske agende, suštinsku razliku u pogledu ciljeva i zadataka? U suštini, sve ono što će biti sadržaj reformske agende već se nalazilo u samom pregovaračkom okviru i već je na neki način obavezu realizacije tih mera i aktivnosti Republika Srbija odavno preuzela na sebe, ali svih ovih godina ono što će biti sadržaj reformske agende nije ispunjeno. Dakle, iz jednog šireg korpusa različitih reformskih aktivnosti sada se bira jedan deo, stavlja se u jedan poseban dokument u kome će rokovi biti malo jasniji, malo bolje precizirani. Dakle, sad konkretno govorimo o periodu do 2027. godine, pošto je to period važenja ovog celog instrumenta, pa tako i reformske agende, i onda će Evropska komisija imati neku vrstu pojačanog nadzora nad sprovođenjem tih mera u tim rokovima i od toga će zavisiti povlačenje ovih finansijskih sredstava, kao što smo čuli u ovim prethodnim prilozima. Dakle, mi ne govorimo ni o čemu novom, govorimo o nečemu što je trebalo da bude odavno urađeno, ali sada evo u sklopu, da kažem, ovog jednog novog, jedne nove energije koja je data procesu proširenja, Evropska komisija pokušava evo i na ovaj način nekako sve ove loše učenike sa Zapadnog Balkana da dodatno pogura i dodatno podstakne da se vrate na ono što je kor procesa evropskih integracija, a to jesu reforme, jer od toga zapravo svi građani svih zemalja kandidata će imati najveću korist, bez obzira na to što se nekako novac stavlja u prvi plan. A zašto imamo loše đake? Evo, recimo, poslednjih 15 godina možda možemo da podelimo u dva dela, kada Evropska unija prvo diskretno to nije htela da prizna, onda je javno priznala, nije bila spremna za proširenje, ali imamo jedan period u poslednje dve ili tri godine gde se šalju jasni politički signali da je proširenje tu, da je Evropska unija spremna, odnosno da mora biti spremna, da postoji politički, strateški interes da se to desi, ali da li vi vidite razlike u pristupu zemalja članica na prvom mestu Srbije u tom periodu? Zašto više nije učinjeno sa naše strane u tom periodu? To svakako morate da pitate one koji su donosioci odluka. Kada je u pitanju Nacionalni konvent o Evropskoj uniji, uopšte kada je u pitanju civilno društvo, ne samo u ove prethodne dve godine, već godinama unazad, od trenutka kada je Srbija otvorila pregovore sa Evropskom unijom, upravo smo mi bili ti koji smo najviše zagovarali i pokušavali na različite načine da ubrzamo te reformske procese. Svake godine izveštaj koje objavljuje Nacionalni konvent i knjiga preporuka koja se odnosi na svako od 35 pregovaračkih poglavlja uvek je bila kritičnija i uvek je bila nekako oštrija, čak i u odnosu na izveštaje Evropske komisije koji su svih ovih godina unazad konstatovali kakvo je stanje u svakoj oblasti. Tako da, da, upravo ste tokom jednog dužeg perioda mi smo imali oklevanje sa strane Evropske unije iz prostog razloga što meni se barem tako čini nije bilo ni njima samima dovoljno jasno šta oni žele od procesa proširenja. Kakav je interes same Evropske unije već postojećih država članica u odnosu na proširenje na Zapadni Balkan. Kako su se promenile geopolitičke okolnosti, sada je negde jasno da je pitanje proširenja pitanje bezbednosti pre svega za samu Evropsku uniju i sada politika proširenja je dobila mogućnost da se nađe ponovo u tom vrhu prioriteta za sve aktere u Evropskoj uniji. Dakle, govorim i za institucije, govorim i za ove pojedinačne države članice, što možemo primetiti iz jedne snažne diplomatske ofanzive kada je u pitanju i Zapadni Balkan, ali i Istok Evrope. Međutim, ono što je naš stav, što je stav Nacionalnog konventa, a to je da reforme kao takve, bez obzira na ishod procesa evropskih integracija, bez obzira na rokove kojima se ovde vrlo često licitira od strane svih aktera u tom procesu, treba da budu ono što je suština. I od reformskih procesa
korist imaju građani, u ovom slučaju Srbije, ali i drugih zemalja kandidata. Mi, ukoliko propustimo ovaj moment da reforme sprovedemo u okviru procesa pridruživanja, verovatno ih nikada nećemo ni sprovesti. A, dakle, nema potrebe da sada govorim, videli smo takođe iz nekih priloga prethodnih koliko je važno da imamo institucije koje funkcionišu, koliko je važno da postoji poverenje u njih, koliko je važno da nema nikakve sumnje kada govorimo o vladavini prava i demokratije. Tako da u tom kontekstu meni se čini da kada su u pitanju barem institucije Srbije, ta volja i dalje izostaje, jer i sam proces izrade reformske agende negde jasno pokazuje da tu postoji jedan sada prostor unutar koga se pregovara šta je ono što će se brže i lakše uraditi i kako bi se osiguralo da se novac dobije, da ono što uđe kao sadržaj u reformsku agendu bude lako ostvarljivo za naše institucije, a ne ono što je stvarno potrebno. Tako da u tom kontekstu mislim da je zaista neophodno da se još uvek demonstrira neka politička volja. Mi ne vidimo da je ona dovoljno jasna ne samo po pitanju odnosa prema unutrašnjim reformama, nego prosto i kada su, pre svega kada je u pitanju spoljna politika Srbije, negde se to još uvek očitava, ta potreba da se balansira, što samim tim negde ukazuje da Srbija i dalje nije spremna da u potpunosti bude posvećena evropskim integracijama, odnosno da Evropsku uniju bira kao svoj jedini isključivi put. I samo kratko, da li vam je možda jasna poruka iz ovog jednog dosta novog narativa iz Beograda o nevladinim organizacijama i generalno civilnom sektoru, pa i spiskovima o kojima smo malo ranije govorili, koji je veoma sličan narativu koji dolazi iz istočnih bloka zemalja, koje neke pripadaju Evropskoj uniji, neke su kandidati. Kako će to razumeti u Evropskoj uniji kad budu procjenjivali reformsku agendu? Da, upravo je to jedna od ilustracija odnosa prema nekoj stvarnoj volji da se preduzima imaju reformski koraci, sve dok Srbija bude imala nedoumice, odnosno oni koji su donosioci odluka, koji vode institucije, budu oklevali, budu pregovarali kada su u pitanju svi ti elementi u okviru onoga što Evropska unija zove fundamentals, mi ćemo imati problem. Nacionalni konvent, vi ste to verovatno ispratili, reagovao je u dva navrata tokom poslednje dve nedelje zbog stvari koje su nezamislive bile za bilo koju zemlju kandidata za članstvo u Evropsku uniju ranije. To što se u međuvremenu pogoršala situacija u nekim od tih zemalja koje su postale u međuvremenu članice Evropske unije, to je druga stvar, ali Evropska unija ima mehanizme i za to i time se bavila i bavit će se, ali zaista nije normalno da mi imamo situaciju u kojoj govorimo o nekakvim masovnim hapšenjima, privođenjima građana zbog toga što imaju različito mišljenje od onoga što pojedine institucije žele da im nametnu. Nema veze šta je tačno, pa konkretno tema je u pitanju. To je prosto nezamislivo sa stanovišta zemalja koje su kandidati za članstvo u Evropskoj uniji. Jasno. Hvala vam puno, Bojana. Bojana Selaković iz Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji.